Ja sam Ratko Femić, vi gledate Da se ne lažemo. Juče je Ramuš Haradinaj, predsednik Alijanse za budućnost Kosova, uputio pretnje premijeru Aleksandru Vučiću rekavši da se ne kači sa njim. Pre dve nedelje Edi Rama, premijer Albanije, govorio je o mogućnostima ujedinjenja Albanije i Kosova. Jonuz Musliu, predsednik Nacionalnog veća Albanaca sa juga Srbije, poručio je da je njegov predsednik Edi Rama. Tenzije su podignute i u Makedoniji. Moj večerašnji sagovornik jedan je od najboljih poznavalaca prilika u regionu i često čak i u danima najdubljih kriza jedini glas razuma sa severa Kosova, predsednik građanske inicijative SDP Oliver Ivanović. Gospodine Ivanoviću, dobroveče. Dobroveče. Hvala vam što gostujete u emisiji Da se ne lažemo, odnosno što ste nas ugostili u Kosovskoj Mitrovici u prostorijama vašeg pokreta, vaše inicijative. Zadovoljstvo mi je da ste ovde, a ovo je silom prilike. U normalnim uslovima bi ja došao do vas, a ne isključujem da ću u budućnosti to i napraviti. A evo, kažete da biste došli do nas, vama posle vraćanja ovog sudskog procesa nisu vam vratili dokumente, je li? Pa do ovog trenutka nisu još, ali advokati su me već obavestili da će u toku današnjeg dana to biti završeno, tako da ću ja verovatno uskoro moći u Beograd i bit ću u prilici da eto, razgovaramo i tamo ako za tako nešto bude prilike i potrebe. Dakle, uskoro će vam biti vraćena i potpuna sloboda kretanja. Manje više, ja imam obavezu da se javljam u policijsku stanicu dva puta nedeljno i to je jedino ograničenje koje imam u ovom trenutku, ali u između ta dva javljanja mogu da radim sve ono što hoću. U svakom slučaju, ja ću biti na raspolaganju sudskim organima ako žele nešto i umeđu vremenu, a sva ročišta su odložena pa na neodređeno vreme, pa prema tome nemam nekih posebnih razloga da razmišljam o tome. Vratit ćemo se na vaš slučaj. Ali evo, juče smo čuli, prekjuče u stvari, da je Ramuš Haradinaj uputio jednu pretnju premijeru Srbije Aleksandru Vučiću. Rekao je, poručio mu je preko Ekspresa ili preko gazete prištinske da se ne kači sa njim. Kako ste vi to razumeli? Pa, to je jedna izjava, rekao bih, nepromišljena, neodmerana i bez ikakvog osnova. Jer delo je više kao populistička izjava, usmerena je pre svega ka albanskom javnom mnjenju i svakako je koristio u smislu pripreme za nekakve izbore. Ovde će izbora sigurno biti tokom ove godine, s tim da će to biti ili izbori, ili samo lokalni, ali sve se češće pominje i vanredni parlamentarni izbori. To bi se moglo dogoditi iako ovde nije praksa da se jedni i drugi izbori spajaju. Oni moraju biti u određenim vremenskim razmacima, ali je u svakom slučaju Ramuš Haradinaj to napravio iz čisto populističkih razloga, što ne znači da je izjava manje opasna. Ona je opasna kao takva jer ona pliva na jednom sentimentu koji je antisrpski sentiment koji je ovde vrlo prisutan i on kao takav samo ga s vremena na vreme podstiču tako nekakvim izjavama pojedinci, ja bih rekao neodgovorni pojedinci. Premijer Vučić je rekao da njega ne brine to šta priča Ramuš Haradinaj, ali da ga brine to što Brisel ćuti, što Brisel nije reagovao. Šta vi mislite, zašto Brisel ćuti i da li su uopšte trebali da reaguju u ovom slučaju? Sasvim sigurno da će tu neke reakcije biti, ali ono neće biti za javnost. Znači, neće to biti reakcija da oni izdaju saopštenje. To prosto nije, izgleda mi, praksa ovde i to je šteta što se javno ne sankcioniše tako nešto. Jer jednu težinu ima ako vi kažete Ramušu nemoj to više da radiš jer to ne valja, jer to nije u redu i mi se s tim ne slažemo, a druga je stvar ako ga zato javno kritikujete. Na taj način šaljete poruku i onoj populaciji koju Ramuš Haradinaj na taj način tim neodmerenim, neopreznim i neprimerenim izjavama zapravo hoće da animira. Znači, mnogo je efikasnije da se pošalje jasna poruka. Ja sam u više navrata u poslednjih nekoliko dana, a mnogo puta u prošlosti, govorio strancima, nemojte nam slati diplomatske poruke. Kad vi kažete mi smo zabrinuti ili mi žalimo zbog takvog događaja, to nama ama baš ništa ne znači. Molim vas, jasna poruka, ovo nije dopušteno, s ovim se ne slažemo, u svakom slučaju imalo bi mnogo bolje efekat. Postoji neko drugo mišljenje kao, eto, Ramuš Haradinaj nije nikakav zvanični faktor, zvaničnik Prištine, da bi Brisel trebalo da mu se, da osudi tu njegovu izjavu. Međutim, mi dobro znamo, a verovatno se zna i u Briselu, da je Ramuš Haradinaj ipak ovde neki faktor. On je jedan od opozicionih lidera, jedan od vođa OVK i
zna se otprilike koliko njegova reč može da bude i opasna, jer su svedoci u postupcima protiv njega nestajali pod nekim čudnim okolnostima. Mi smo ovdašnji, tako da kažem, lokalni ljudi, znamo mi jednostavno ko je šta. Ramuš Haradinaj spada u one stvarne komandante. Imate one koji su to postali posle rata, prosto se kite nekakvim zaslugama ili kako god i od toga prave karijeru, ali on spada u one koji je vrlo opasan čovjek u to vreme bio. Danas je on ne tako opasan, razume se, zato što tu ne mogu reći da postoji red i zakon koji će ga sprečiti u nekim aktivnostima, ali u svakom slučaju postoji međunarodni diplomatski predstavnici koji mogu vrlo jako i vrlo snažno da osude ako to žele. Zašto u ovom trenutku nije došlo do takve jedne osude, ja ne znam, jer mislim da bi možda ne Brisel, ali u svakom slučaju lokalni ambasador i predstavnik Europske unije, jednako kao i predstavnik SAD-a, zemlje koja je veoma uticajna ovde i čiji se glas sluša, morali nekako da ukažu na to, jer su u nekim sličnim situacijama ranije reagovali. Ali imali smo pre tako otprilike dve nedelje ovaj slučaj u Francuskoj da je njega apelacioni sud praktično oslobodio, odnosno da je doneo odluku da Ramuš Haradinaj ne treba da bude izručen Srbiji i to kao da mu je malo dalo krila ta situacija. Da li ste vi malo razočarani u međunarodnu pravdu imajući u vidu i vaš lični slučaj, aj recimo slučaj Ramuša Haradinaja koji su po meni ovako neuporedivi, ali taj odnos međunarodne neke pravde i međunarodnih institucija možemo možda da ocenimo kako je to bilo u vašem slučaju, kako u njegovom? Pa ja bih to ovako definisao. Mi smo fazu razočaranja davno prošli. Mi smo imali ogromnu veru, ogromnu nadu 99. godine da će međunarodne misije i 45.000 vojnika uspeti da nas zaštite. Pa se to baš nije dogodilo. Od tog trenutka, što bi rekli, spuštava smo se mi na to uže, pa se to uže umalo ne pretrže. Mi nemamo veliko poverenje, znači nemamo velika očekivanja. I da napravite anketu po Mitrovici sada, vidjeli biste danas da vam vrlo mali broj, ako uopšte iko veruje da ta međunarodna pravda postoji kao stvarno pravna institucija. Taj međunarodni sud postoji kao pravna institucija. Svi misle da je to političko pitanje i da se to politički rešava, što znači politički pritisak na jednu stranu ili na drugu stranu daje ovakav ili onakav rezultat. U mom slučaju je bio politički pritisak da ja budem uhapšen. I ja sam uhapšen. I ostao 3 godine i 3 meseca u zatvoru. A u ovom slučaju, u drugom slučaju, samo u tom smislu dozvoljavam bilo kakvu paralelu, bio je politički stav da ga ne treba izručiti Srbiji i eto, on nije izručen. Ja jednostavno nisam očekivao drugačiji ishod, verujte, i da to jeste razočarenje u tom smislu da mi u tu međunarodnu zajednicu pa i u Evropsku uniju gledamo kao vrlo, rekao bih, profesionalne institucije, gledamo idealizovano na Evropsku uniju. Nismo baš kritični, mi imamo lošu sliku o tome i kod njih se događaju takve stvari, kao što vidite, da se politički uticaj odnosno pretvori u odluku koja nije baš pravna. O to je svima jasno. Kada ste izašli iz pritvora, odnosno kada vam je pritvor potpuno ukinut, kada je suđenje vraćeno na početak, dali ste jednu izjavu da motivi za vaše hapšenje mogu da budu samo politički. Možete li malo da precizirate šta ste mislili pod tim i ko je imao najveći interes da vama montira tako nešto, odnosno da vas uhapsi? Iako ja nemam nikakve veze sa događajem, znači nemam nikakva saznanja o događaju. To je suđenje, čisto zbog gledalaca da kažemo, to je suđenje pokazalo pošto svedoci... Svedoci tužilaštva su upravo to svedočili, ovo što ja svo vreme govorim. Ja nemam nikakve veze s tim. Drugo, u svom životu pre tog događaja i posle tog događaja jednako, ja sam se zalagao za suprotne stvari. Potpuno suprotne stvari i radio suprotne stvari. Ja nisam želao da na bilo koji način koristim i zloupotrebljavam činjenicu da sam pomogao mnogim Albancima i da sad sve njih zovem da oni sad svedoče. To je neprijatno da vam kažem. I dan danas je neprijatno ako za prijatelja imate Albanca ili među Albancima neprijatno ako za prijatelja imate Srbina. Sad se već ljudi pomalo i ohrabre pa su skloni da to javno priznaju. Ali Boga mi do skora to baš nije bilo ni uputno. To je jedan interesantan detalj da ste vi ste praktično uhapšeni u sred predizborne kampanje za lokalne izbore za gradonačelnika Kosovske Mitrovice. I vama je protiv kandidat tada bio albanski protiv kandidat Agim Deva. Mi nismo znali recimo tu priču, neku pozadinu, neka vaša veza,
A Agim Deva je sam ispričao da ste vi spasili život njegovoj porodici, da ste spasili njegovu porodicu i da ste spasili njega. Eto, niste klasičan političar u tom smislu što bi svaki političar to ispričao. Mi to nismo čuli od vas, nego smo čuli od njega. Ja lično mislim da je vrlo ružno ako nekomu učinite uslugu i onda ga stalno podsjećate na tu uslugu. To me podsjeća na jednu priču za koju nemamo vremena, ali u principu ako ste pomogli, pomogli ste jer mislite da je to dobro i u redu. Međutim, ja sam, eto, sticajem okolnosti bio nekako stisnut i nateran da čoveka pozovem da kaže samo šta sam za njega uradio. Ja sad mogao bih zvati mnoge druge, ali je on vrlo indikativan, zato što je jedan od najcenjenijih ljudi u gradu, u celoj Mitrovici, južnoj i severnoj. A bio vam je protiv kandidat na izborima? A bio mi je protiv kandidat na izborima, ali mnogo pre toga. On je bio prijatelj mojih roditelja, on je bio moj profesor, bio je moj direktor škole i ja to jednostavno ne mogu da zaboravim. Jednako kao što moju majku, kao profesora srpskog jezika, često i u albanskim odelenjima i dan danas pamte njeni đaci u Mitrovici, Peći, Đakovici, gde god. Prema tome, prosvetni radnici su uvijek značili nešto posebno. Tražio je pomoć, ja sam mogao da uradim, mogao sam da pomognu, ja sam pomogao, kao što bi to i danas u krajnjem slučaju. Prema tome, to je jedna priča koja je sticajem okolnosti. Eto, sticajem nesrećnih okolnosti izašla u javnost, inače bi to ostala priča između nas. Nije on jedini, tom prilikom je spašeno 100 Albanaca. On nije jedini, odvojeno su spašena. Čitava njegova familija je u jednom potezu, u jednoj, kako da kažem, ajde, ekspediciji koja je otišla u dva auta za Novi Pazar i onda je autobus sa našim radnicima iz Feronikla i među njima mnogi Mitrovčani, 30 ljudi iz Mitrovice i još 17 malih automobila koji su bili u konvoju, spašeno je na drugom prelazu, otišli su ka Makedoniji. Prema tome, to je eto sad duga jedna priča. Teško je i podsjećati se toga. Verujte da je to toliko dramatično bilo tada da je sad nekako neugodno se čovjek osjeća kad se toga svega podsjeća. Kada ste izašli iz pritvora, odnosno kada vam je određen kućni pritvor, govorili ste o tome da nemate veze sa tim, da je UNMIK odbacio taj slučaj, da je UNMIK postupao, da li po nečijoj prijavi, i to je 2000 i neke godine odbačeno potpuno. Da li ste vi uopšte, govorili ste vi već o tome, ali eto čisto zbog gledalaca možda koji nisu to čuli, da li ste vi bili iznenađeni kada ste bili pozvani? Vi ste sami otišli, vi niste privedeni. Ne, ja sam saznao, čak ni pozvani sam. Ja sam saznao od jednog stranca da se vodi nekakva istraga protiv mene vezana za predmet iz 99. godine. I moja prva reakcija je da je to obična glupost. On kaže i znam, ali da znaš da tužilaštvo Euleksa vodi istragu. Dobro bi bilo da se javiš tužiocu Jonathanu Ratelu. Bio sam okrenuo telefon i javio sam se, kažem, Jonathan, jel me tražiš? Čuo sam da me tražiš. Kaže, da, treba bi da daš izjavu. To je glavni tužilac? Glavni tužilac u Euleksu. U Euleksu. Ja kažem, kako da ne, kad? I pošto nisam mogao sutra dan odmah, to je petak, ja kažem, idem za Beograd, vraćam se u ponedeljak. Tako da sam ja u ponedeljak ujutru, po dogovoru, u 9:30, čini mi se, bio na mestu gde su mi rekli, došao da dam izjavu. Bez ikakvog poziva. Niti sam ja imao razloga, niti ni tad, ni sad. I vama je tada određen pritvor? Meni je tada, nakon dugo vremena, koliko smo mi smo pričali 2 sata, ja sam dao izjavu koja je 30 strana. Na sve to što sam, na sve okolnosti, na sva pitanja koje je tužilac postavio, tu izjavu potpisujem i danas. Ja nisam ni... Dakle, reč je o zločinu, ubistvu albanskih civila 99. U južnom delu 99. godine u aprilu. Ja sam imao i drugi deo optužnice, odnosio se na 3. februar 2000. godine, ali taj deo optužnice je potpuno odbačen i to za sve ljude koji su bili zajedno sa mnom na optužnici, još 4 njih su bili... Da li je tužilaštvo imalo neke svedoke? Ono što smo mi u medijima mogli da pročitamo je da čak ni tužilaštvo nije uspelo da izvede svedoke koji su mogli da potvrde iz prve ruke, čak ni da ste vi bili prisutni tamo. Najveći broj tih svedoka su oni svedoci koji su pominjali i 99. 2000. godine kada je prvi put taj postupak pokrenut. Tada, znači samo godinu dana posle događaja, strani tužilac, UNMIK-ov tužilac, Amerikanac Hartman, je, znači kada je sve sveže, kad su svi ti svedoci sveži u svojim sećanjima, zaključio da je to besmislica. To mi je i lično rekao kad smo se sreli nekoliko godina kasnije na aerodromu, onda mi je ispričao da je to bila istraga, iako mene ni tada nisu zvali da dođem da dam bilo kakvu izjavu. Oni su vodili istragu bez mene. Kako god, tek oni su odustali od toga, smatrajući da je to potpuno besmisleno, da to nema nikakve veze,
sa istim dokazima, sa istim ljudima, sa istim svedocima, 17 godina kasnije ovaj tužilac podiže optužnicu. I u sred predizborne kampanje. I posebno to između dva kruga izbora. Jer prvi krug je, možda se sećaju gledalci, porazbijane su kutije iz nekog razloga, ne znam, i dan danas se nije tačno otkrilo ko je, ali izbori su trebali da budu ponovljeni. Ja sam uoči ponovljenih izbora uhapšen 27. januara. 27. januar, tačno, na Svetog Savu. I da li vam je zakazano ponovno suđenje? Ne, odnosno bila su zakazana, bilo zakazano 10 ročišta, sad je sve odloženo do daljnjega, čekamo mi da se o svemu ovom izjasni viši sud na zahtev tužioca, kad se bude izjasnio, sudija će zakazati, to je sad sasvim u njenim rukama i meni je sasvim sve jedno, ja sad mogu da vodim normalan život, pa me baš briga kad će da oni počnu i kad će da završe to. Da li ste imali podršku iz Beograda od vlade Srbije? Tačno ono što je moglo da se podrži. Ne može više od toga, jer ja ljudi ne shvataju i ljudi koji su mi dragi pa i dobronamerno misle da je ta vlada, da vlada mogla da uradi mnogo što šta. Ne, jer svaki dalj, sve više od ovoga što su do sada uradili bi značilo pritisak na sud ili mešanje u rad suda. Dobro, ali vaše ime je pominjano na nekoliko važnih međunarodnih sastanaka, tako, čak i u Savetu bezbednosti, mislim. A, 6 puta je pominjano ime i moj slučaj je pomenut u Savetu bezbednosti prilikom podnošenja godišnjih izveštaja, odnosno tromesečnih izveštaja. To je uradio i predsednik Nikolić 2 puta, i premijer Vučić 2 puta, i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić 2 puta. Za neke druge slučajeve ja nemam direktno saznanja, imam samo indirektna saznanja da je na mnogim bilateralnim sastancima i Marko Đurić, sem njih trojice, to pitanje pominjao i da su pokušali da tu temu aktualiziraju, da stave na dnevni red. Jer oni koji vode Srbiju, oni imaju sve ove obaveštajne podatke. Oni znaju da ja apsolutno nemam nikakve veze sa tim. Možda znaju više od toga, ali u svakom slučaju znaju za mene da nema veze s tim. I zato mislim da je i ovo što su uradili, to već malo prelazi onu dozvoljenu granicu, bar sa gledišta ovih koji predstavljaju međunarodnu zajednicu ovde. Ja sam stav da je politički motivisano, pokušaj da se balansira hapšenje jednog Srbina, ajde da kažem, istaknutog i prepoznatljivog među Srbima, i da to bude protiv tekst za nekoliko hapšenja koja su u isto vreme išla na južnom delu, gde su uhapšeni i osumnjičeni za teška krivična dela, bili sve od reda Albanci. Tu je takođe i specijalni sud, veliki otpor opozicije prema specijalnom sudu i ovaj pokušaj da sa mojim hapšenjem nekako to, eto tako, prepokriju i da umire. I na kraju, ono ne manje značajno i ne manje opasno, je afera korupcije u Euleksu. Ta afera nije doživjela svoj rasplet. Dobili smo jedan izveštaj koji je tako vrlo ambivalentan, on ne zalazi uopšte u detalje, ali je tražio... Dakle, britanska tužiteljka iznela neke ozbiljne stvari. Da, vrlo ozbiljne optužnice. Bila je specijalna formirana istražna komisija koja je došla iz Evropske komisije da to istraži. Ta izveštaj je vjerojatno uručena onima koji su naručili izveštaj, ali nije ugledao javnost, svetlost dana. I objavljeni su samo fragmenti koji su tako ambivalentni da ih možete čitati iz leva u desno i iz desno u levo. Ništa ne znači. Da, hajde dobro da ne donosimo preuranjeno zaključke, ali ovo kad složimo ovako, izgleda da ste bili žrtva neke manipulacije, da se pokriju neke druge nepodopštine. Ja nemam uopšte dileme oko toga da sam ja zapravo izabran samo da bi pokrio, eto tako, da se digne nova prašina da bi se prethodna afera pokrila. Vi to znate, u medijima se to radi često, ali ja nisam mislio da se to radi u Evropskoj uniji i nisam mislio da to rade evropske misije i nisam mislio da ću ja biti deo te igre. Veliko razočarenje i čini mi se da je to onako da je poljuljalo i onako oštećeno poverenje prema međunarodnim institucijama na Kosovu. Kako oni to nisu videli, ja to ne mogu da shvatim. Da to apsolutno urušava i poslednji onaj gram poverenja koje smo imali u ove međunarodne misije, to je bukvalno dovelo do toga da se više ne veruje uopšte. Sad kažu ljudi, ako može, on može svako. To vam je mišljenje koje su mogli dobiti svi koji su pravili ankete na ulici. Slučajni prolaznike da pitaju, dobit će takav odgovor. Tako da radili su i ankete ozbiljne neke nevladine organizacije i dobili su otprilike odgovor kako je moje hapšenje, moje zadržavanje u pritvoru toliko dugo uticalo na osjećaj bezbednosti. Dramatični su odgovori, to je strašno. Ali šta da radim, to je njihov posao, trebali su o tome da misle, ne misle o tome, a ja ću ih svakako kritikovati dok sam živ. Naravno. Dobro, ali pre nego što ste uhapšeni, kolege, novinari, pa i ja, eto, znamo vas sa nekih i međunarodnih konferencija, regionalnih konferencija,
I bili ste uvek zahvalan sagovornik, pošto ste dobro razumeli regionalna dešavanja, a sada imamo onako neke čudne tenzije ovde, pa je i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao da oslobađanje Haradinaja u Francuskoj, pa i ovo što se dešava u Tirani, u Skoplju, u Prištini, da je otprilike sve to povezano. Kako se vama to čini? Da li to ima neki zajednički imenilac? Svakako. Ja negde sam 99. 2000. lansirao termin Balkanski trougao, ne Bermudski trougao, nego Balkanski trougao. To je jug Srbije, to je sever Kosova i Metohije i Albanija. I Makedonija, izvinjam se. Novi igrač u svemu tome je Albanija. U to vreme Albanija nije baš igrala neku aktivnu ulogu u ovim dnevnim trzavicama na ovom našem prostoru. Sada je Albanija aktivno uključena. Ono što je karakterističan i zajednički problem za sve jeste kad god imate slabe lidere, a pritom i slabe institucije, onda je populizam i nacionalizam i šovinizam najbolje rešenje za skretanje pažnje. To nam se upravo događa ovih dana. Vrlo slaba vlada u Albaniji, vrlo slaba vlada u Makedoniji koja uzgred budi rečeno još i ne može da se formira. Drugo, u najavi je slaba vlada jer visi o mnogo faktora, visi o totalno, rekao bih, suprotstavljanim idejama i interesima. I kad se tome doda još izjava Muslija kao takva iz Preševa, to prosto samo je sipanje, kako da kažem, dodatno soli na otvorene rane i to svakako nije dobro. To je jedna zajednička tenzija koja će se prelivati. Čuli smo skoro ovih dana da je neko od albanskih lidera u Preševu pokrenuo inicijativu da se Aleksandru Vučiću oduzme zahvalnica koja mu je dodeljena pre 2 godine dole zbog otvaranja porodilišta. Ja, da nije tužno, bilo bi smešno, pravo da vam kažem, ali jer zahvalnicu dobijete za konkretnu aktivnost i angažovanje. Šta to može da poništi moj stav o tome ili nečiji stav o tome? Naravno, to je banalno, ali recimo izjave Edija Rame o mogućnosti ujedinjenja Albanije i Kosova. Kako vi gledate na to? To je isto jedan, rekao bih, populistički potez. Svestan je Edi Rama da od toga nema ništa, da to potpuno besmisleno, ali igra na sentiment. Jer Velika Albanija nikada nije iščilila kao ideja među Albancijama. Ona se s vremena na vreme podgreva ovako i podiže. Edi Rama se pojavio kao jedan modern, onako, političar, socijaldemokrata, što bi rekli klinci, onako cool tip, i sad odjednom izlazi, u stvari ne odjednom, već nekoliko godina on jaše otprilike na tom nekom talasu. Edi Rama je, ja sam imao prilike da ga upoznam, on je vrlo inteligentan i obrazovan čovjek, tu nema dileme, i baš kao takav, on zna da sentiment koji je široko raširen među stanovništvom može da bude ozbiljan motiv za pokretanje, jednostavno dobar argument. A s obzirom da mu partija gubi na značaju i na podršci, da ima blokadu u parlamentu već 6 meseci, da ne mogu da se dogovore oko nekih osnovnih zakona, a za koje ih pritiska Evropska unija, on ne vidi jednostavno perspektivu na sljedećim izborima. I onda normalno u takvoj situaciji uvek otvara neke teme koje su, kažem, u narodu još uvek žive, iako su potpuno nerealne kao takve. Nije ostvarivo, to nije moguće, to je isključeno. To se može dogoditi samo u slučaju rata. A ja ne mislim da prvo postoje ljudi koji bi vodili rat danas i druga stvar je sumnjam da će u Evropi i Americi preovladati, rekao bih, podrška, promeniti se sadašnji stav koji apsolutno suzbija svaki nukleus eventualnog sukoba. Nastoje da suzbiju sve to. Imaju oni dosta problema sa Severnom Afrikom, imaju oni dosta problema sa Bliskim Istokom, imaju otvorenu Siriju, imaju nerešen Irak, pa imaju oni Afganistan koji je otvorena rana koja traje već 2 decenije. Ne mogu oni da se bave sad Balkanom, jer Balkan nije tako potencijalno opasan, ali je samo opasan za Evropu, jer eventualni sukob na Balkanu napravio bi novi, dodatni talas izbjeglica. Da li mislite da je moguća promjena granica na Balkanu? Apsolutno ne, bez rata ne. A u ovom trenutku ne verujem da će iko dobiti podršku za takav avanturizam koji bi mogao da bude veoma opasan. Ne toliko zbog nas, svakako, mi bismo bili prve žrtve tu, ljudi koji žive tu, ali je stvar u tome da Evropu ne brinu prve žrtve, nego druge žrtve. To jest, brine njih onoliko koliko će oni biti žrtve u smislu dolaska jednog miliona, novog miliona, novih izbjeglica plus pored ovih koje dobijaju sad iz Sirije, iz Afganistana, iz Iraka, Irana, iz Iraka i Egipta ili sa Severa Afrike. Prema tome, njih brine to. Ne brinemo ih mi toliko, nego to kako se to može da odrazi na njih, na njihovu stabilnost i bezbednost. Među izbjeglicama ima dosta ljudi koji su verski fanatici,
koji će doći kao izbjeglice i onda napraviti ono, Pariz, napraviti, ne znam, Nicu, ne znam, Brisel i tako dalje. To je njih brine, verujte, i to sebe radi, će oni nastojati da se održi kakva takva stabilnost na Balkanu, što znači nema govora o ni o kakvim prekrajanjima, granicama, pogotovo ne o ratovima. A šta je to, posljednjih dana dosta slušamo o tiranskoj platformi, odnosno o platformi albanskih partija iz Makedonije koje su donete, ali koja je doneta u Tirani. Šta ona novo donosi ovdje u regionu? Da li ona daje neku novu dinamiku u nekim odnosima ovdje? Pod određenim okolnostima se može napraviti platforma o zajedničkom djelovanju albanskih partija u Makedoniji i to se upravo dogodilo. To je utjecaj, razume se, i ekipe u Tirani, koja na ovaj način, ja kažem, prosto podilazi najnižim slojevima u stanovništvu i to onih koji razmišljaju o velikoj Albaniji, onim kojima je taj sentiment jako živ i prisutan, koji misle da je realan. Na taj način se stvara jedan blok koji je nacionalni, ali nacionalni blok po prirodi stvari, stvara drugi nacionalni blok koji će biti suprotstavljen. U Makedoniji to nije slučaj. Zarad rukovodstva SDP-a, koje je socijaldemokratske partije, koja prosto je se opredelila da pravi nešto što bi ja nazvao neprincipijalnom koalicijom, a to je Tupurkovski svojevremeno lansirao termin i mislim da je vrlo lako primjenljiv u ovom slučaju. Oni imaju Ohridski sporazum koji je napravio jedno nepisano pravilo, da najjača pobjednička partija među Makedoncima pravi koaliciju sa najboljom i najjačom strankom među Albancima. I to je po meni principijalno dobra stvar. Ovi koji najviše imaju povjerenje u svojoj etničkoj zajednici prave sa drugom znači strankom, koja je također među Albancima najviše povjerenja, da prave koaliciju koja bi podrazumevala čvrstu vlast. A zar ne bi onda to značilo da i u drugim zemljama da bi trebalo da važi pravilo da onda dve najjače partije koje su dobile najviše poverenje građana, da onda oni prave koaliciju. Zašto onda programi i koalicioni dogovori služe? To je nepisano pravilo tamo, u vrlo specifičnoj situaciji, jer ja sam samo nisam nastavio, da. Pa sam htio da kažem još jednu stvar. Da tendencija ka federalizaciji Makedonije postoji od prvoga dana. I to je paket aranžman. Nezavisnost Kosova, federalizacija Makedonije, specijalni status za Albance na jugu Srbije i u Crnoj Gori. U Crnoj Gori. Oni su još uvijek zadovoljni, ali to pitanje momenta. Sa padom ovog režima u Crnoj Gori lako se može dogoditi da Albanci ne budu baš zadovoljni svojim mogućim statusom, pa će se onda tražiti neka teritorijalna autonomija. U sljedećoj fazi je podjela Makedonije, sljedeća podjela Makedonije i autonomne oblasti za Albance u Crnoj Gori i u Srbiji. To vam je otprilike plan. Ako kažete da neće doći do novog crtanja granica, ali sad govorimo o nekim autonomnim oblastima, dobro, to nisu granice, ali ipak su to neke bitne promjene ovdje. U svakom slučaju radi se o teritorijalnoj organizaciji. To ne znači još uvijek crtanje granica. Ja tvrdim da to vodi u perspektivi ka nekim sukobima i eventualno i promjenama. Ko to zna, to ja ne mogu da kažem šta će biti za 20-30 godina. Ne mislim da u ovom trenutku i u doglednoj perspektivi imamo opasnost od promjene granica. Ne postoji, prosto ne vidim kako bi to moglo da bude. Ali to ne znači da neće biti tenzija. Pa se onda ljudi beže od granica, bežeći od nevolje i to onda može da jednostavno iscrta nove nekakve realnosti na samom terenu. Pomenuli ste sad Crnu Goru i da tamo može da se desi da odlaskom ili padom Mila Đukanovića, odnosno vladajuće partije, Demokratske partije socijalista u Crnoj Gori, da albanski faktor može da bude nezadovoljan stanjem i da traži nešto. Da li to znači da je Demokratska partija socijalista, odnosno Milo Đukanović, da su oni faktor stabilnosti u tom delu Balkana? Ne bih rekao, ja sam, on vrlo dobro trguje, tako da kažem, u takvim odnosima i skloni da napravi dogovore oko nečega što nisu baš principijalni dogovori, što se može obiti u glavu u budućnosti. Ja ne mislim da bi i jedna partija igde trebala da pravi dogovor, pogotovo to ne sme pojedinac da radi, pravi dogovor koji možda ima dugoročne posljedice po recimo političke entitete, da ne kažem državu, pokrajinu ili region, dugoročno. To jednostavno mislim da pravi političari ne rade. Državnici u svakom slučaju ne rade, a političari i politikanti ponekad naprave dogovor zarad tih trenutnih interesa, zarad trenutne koalicije i trenutnog osvajanja vlasti. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg je rekao da je zabrinut zbog situacije u Makedoniji, a prethodno je Sergej Lavrov govorio o tome da je u Makedoniji na snazi pokušaj nasilnog preuzimanja vlasti.
Sad, ovako kao laik, kao čitalac, obični kad to pročita, da li je tu reč o sukobima nekih velikih interesa, odnosno o sukobima ruskih i američkih interesa možda? U neku ruku možda, ali ja u principu ne mislim da je Makedonija kao takva strateški interesantna za bilo koga. Prosto ona bi morala biti najinteresantnija za građane koji tamo žive i oni bi morali da budu zainteresovani da dobiju nekakav principijelni dogovor među strankama, ne politički interes kao jedini motiv, ne lični interes kao jedini motiv. Prosto nekakav principijelni dogovor o tome šta je budućnost, ali tog dogovora za sada nema. Ono što bi jako bilo dobro jeste da za suštinske stvari, za ozbiljne stvari sa dalekosežnim posljedicama, to ne može biti dogovor samo partija na vlasti. Taj dogovor mora biti postignut i sa partijama u opoziciji, jer do promjene može da dođe, ali ako je dogovor ostvaren na vreme, onda se ništa praktično ne bi promenilo, ništa dramatično ne bi promenilo u pravcu u kome ide u spoljnoj politici ili unutrašnjoj politici ide jedna država, kao državica kao što je Makedonija. Kako će se stvari kretati ovdje na Kosovu? Ima li suživota između Srba i Albanaca? Ima li briselski sporazum budućnost ili smo zapali u neki ćorsokak gdje ni Beograd ni Priština nisu više spremni da čine ustupke neke? Mi moramo da nađemo neke puteve komunikacije, to prosto ja ne vidim alternativu za tako nešto. Zato je briselski sporazum kao takav dobar, jer je započeo taj dugoročni proces koji će trajati niko ne zna koliko dugo i niko ne zna koje će sve teme biti na dnevnom redu. Vi vidite iz Prištine najčešće te strelice tog tipa, o tome nećemo da razgovaramo ili o ovome nećemo da razgovaramo. Ili hoćemo sad tehnički nivo, a sutra ćemo politički nivo. To su besmislice. Počele, napravljene su delegacije. Te delegacije treba da razgovaraju dokle god bude tema, a tema će biti. Zahvaljujući briselskom sporazumu, mi imamo kakvu takvu stabilnost. Jer dok se god pregovara, postoji određena, rekao bih, stabilnost koja omogućava da se život odvija za naše uslove, kako se kaže, normalno. To za vas koji dolazite iz drugih sredina nije baš normalno. Jer vidjet ćete, to delo je potpuno kao da smo u nekom napetost u oči ili odmah posle rata. Takvo stanje nije dobro za mentalno zdravlje, nije dobro za fizičko zdravlje ljudi koji ovdje žive, ali mi nemamo drugi grad, ovo je naš grad. Tako da mislim da briselski sporazum s tog aspekta treba da se produži, treba da se nastavi, treba da se razgovara do beskonačnosti. Jer je samo to način da se postigne nekakav održiv dogovor. Svako drugo rješenje bilo bi radikalno, dovelo bi do problema i opet bi morali da sednemo da pregovaramo. Ali kada je briselski sporazum postignut, bilo je recimo možda tu nekih kritika na račun tog sporazuma, ali je onako u delu javnosti sa dobrim argumentima argumentovano da je to jedan dobar korak napred, jedna dobra osnova da se konačno taj neki spor na neki način da bude baza za dalje razgovore, da nekako rešimo taj spor. A jedna od bitnijih stvari, bar za srpsku zajednicu na Kosovu, bilo je formiranje zajednice srpskih opština. Međutim, kao da je to sa druge strane, da Priština baš i nema volje da uđe u formiranje zajednice srpskih opština. I to je onako danas razočaravajuće da mi ni 4 godine, evo, posle potpisivanja briselskog sporazuma, nismo odmakli u formiranju zajednice srpskih opština. To mi ima dva razloga, dva velika razloga i važna. Prvi, jer Albanci ne žele generalno, pogotovo politička elita, ne želi da ima autonomne i slobodne i, kako rekao bih, slobodne Srbe. Ne, to oni ne žele. Oni žele potpunu dominaciju nad Srbima. I to vidite iz sistema rada institucija, vidite iz zakona koji se usvajaju. Ti zakoni se usvajaju da ne bi bili sprovođeni. Oni se usvajaju tako, uvijek sa nekakvim felerom da se ne sprovode. U onog trenutka kad zapnu, onda nama nije ni ustav njihov, nije garancija. Kad im je interes da dobiju armiju, oni kažu mi ćemo bypass, mi ćemo zaobići ustav pa ćemo to rešiti zakonom. Zašto? Jer da bi promenio određeni stav član u ustavu, on mora da ima dvotrećinsku većinu, kvalifikovanu većinu. Dve trećine među Srbima i dve trećine među ukupnom broju poslanika. Prema tome, oni to izbjegavaju. Drugi dobar razlog jeste slaba vlada. Ova vlada je slaba od samog početka. Vlada Isa Mustafa i prethodno Hašima Tačija, on je vodio godinu dana, pa onda Isa Mustafa preuzeo 2 godine, je slaba od samog početka. Slaba je u onom smislu da su dozvolili da i malobrojna, ali vrlo konzistentna opozicija nametne teme. Postavlja im ona pravila ponašanja.
Ona govori šta je patriotski, šta je izdajnički. Dozvolili su to sebi, da jednostavno je jedna mala, ali dobra, kažem, dobro organizovana pozicija, što demokratskim, što nedemokratskim sredstvima, nametne teme. I ova opozicija ne može da sprovede, ova vlast ne može da sprovede ništa. Takva vlast bi trebalo da da ostavku. Najbolje je u tome što nema ništa, ničeg novog na vidiku. Znači, sadašnji izbori, ako bi se održali danas, doveli bi do malog pomeranja u odnosima snaga među partijama. Evo, ovo ste sad pomenuli, Ramuš Haradinaj bi dobio 2-3% više, Veetvendosija, Samoopredeljenje bi dobio otprilike 3-4% više nego što je imao na prošlim izborima. Izgubit će malo partije Ise, Mustafa i Kadri Veselija, PDK i ovaj LDK. Nema nove stranke. Ovaj Nisma pokret, Fatmira Ljimaja, neće proći cenzus, sigurno neće proći cenzus ako bi sada samostalno išla, pa će ići sa nekim u koaliciju. Bedžet Pacoli nema nikakve šanse da prođe cenzus, on ne može da prođe 1,5% sada u ovim uslovima, mora da ide u koaliciju. Znači, nema novih likova, nema novih partija, nema nove ideje. Gospodine Ivanoviću, govorimo o političkim procesima, o izborima u Prištini, ali i ovde vas očekuju lokalni izbori, jeli? Za gradonačelnika Kosovske Mitrovice, Severne Kosovske Mitrovice. Da li se vi pripremate za izbore? Da li ste već krenuli u neke aktivnosti? SDP nije stajao. To što sam ja bio u pritvoru, na taj način sam bio onemogućen da aktivno učestvujem u delovanju. Ali Ksenija i ostali njeni saradnici, naši saradnici su apsolutno održali SDP na nivou iznad vode, što bi mi rekli. A to je bilo jedino važno. Mi ćemo svakako preispitati sad situaciju, gledat ćemo kakva je situacija i vidjeli smo zapravo da od našeg programa nije ostvarano ništa. Od prioriteta koje smo mi dali nije ostvarano ništa. Ponudit ćemo postojećoj vlasti sada do kraja godine da sarađujemo na tome. Normalno, ako žele, mi bi samo dali ideju pa neka je oni iskoriste i realizuju. Sve je to sasvim u redu, to je u interesu građana. A u novembru ćemo pitati građane da li su naše ideje bile dobre i da li je njihova realizacija. Oni više nemaju pravo na ideje. Oni moraju da kažu šta su uradili. A mi, pošto nismo bili u vlasti, nama će građane postavljati pitanja da bi mi pojasnili šta mi zapravo mislimo, koje su naše ideje. SDP će biti spreman. Kako ćemo ići, ne znam, to još ne znam, to sve u svakom slučaju zavisi kako će se vlada postaviti, odnosno velike partije koje ovde nameravaju, pretpostavljam, da učestvuju na izborima. Za sada nema izjašnjavanja još. A imate li vi razloga za zabrinutost, pošto ste u prošlom ciklusu izbornom bili uhapšeni, kažete sami, iz političkih razloga? Da li može sada obnavljanjem, odnosno vraćanjem ovog suđenja na početak nešto slično da vam se desi? Pa ne verujem, to bi stvarno bilo smešno, jer čitav ovaj period od 3,5 godine su se upinjali svih petnih žila da dokažu da ja imam nekakvu krivicu za nešto. Posle toliko upinjanja, ja mislim da su iscrpli i svoje snage, tako da ne bi se začudi ako da jednostavno i odustanu, mada sumnjali će se to dogoditi iz čisto taktičkih razloga, ali bilo kako bilo, 3 godine su se trudili da dokažu da ja imam neke veze sa bilo kakvim kriminalom, a pogotovo sa ovakvim. To nisu uspeli, sad sumnjam da bi ponovili istu grešku i da naprave istu stvar. U svakom slučaju SDP će imati više kandidata za sve moguće pozicije, pa će to biti dobra prilika da i drugi kandidati koje bih svakako ohrabrio da razmišljaju o tome, da kreativno misle, da jednostavno budemo spremni za sve moguće izazove. Ne mislim da će biti bilo kakvo hapšenja, ali bezbednost, red i demokratski izbori, to je ono što nam treba. Gospodine Ivanoviću, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama. Ovo je bilo sve za večeras. Budite i sledećeg petka uz Da se ne lažemo.